sedmogodišnja Maša. Dovedena je iz škole. U modricama. Pretučena. Dve godine starija djevojčica. Tukla je i vukla po podu. Ostala deca su gledala i smejala se. Rane i ogrebotine će proći, ali ožiljci na duši neće. Deca su samo uradila ono što su videla da rade njihovi idoli u realitim programima koji se emituju u rede Sportista Brusa! Najbolji trenutak da nasilju koje se propagira preko TV-a bio je da stanemo pre 15 godina. Drugi najbolji trenutak je sada, od sutra, nedelja, 23. jun do subote, 29. juna, počinje skupljanje za promenu narodne inicijative kojom ćemo ograničiti prikazivanje reality programa. Tražimo smanjivanje reality programa! Londona, brat Dušan iz Australije sa porodicom, svi
Mi će se oni vratiti kada budemo stvorili normalnu zemlju. U ovoj inicijativi učestvuje 20 udruženja. Mnogi dolaze na ove proteste. Neki su apolitični. Ali ovo nije pitanje političkih razlika. Ovo je test normalnosti. Ovo je pitanje zdravog razuma. Preuzmite svoje parče odgovornosti, kako je rekao glumac Nenad Majičić, koji nas je podržao. I hvala ti, Nenade! Preuzmite svoje parče odgovornosti i od 23. do 29. dođite ispred Rajićeve, Doma omladine, ovde na Terazijama, Vukovog spomenika, Zemunskog Keja, od 609. Neka svako od vas sakupi po 10 potpisa. Skinite sa peticije Srbije u pokretnu listu i donesite 10 potpisa. Nije dovoljno retvitovati, nije dovoljno lajkovati na Facebooku, nije dovoljno potpisati online peticiju. Ako su nam preci prelazili Albaniju, možemo i mi posle posla da donesemo 10 potpisa za budućnost ove zemlje. Šta će se desiti kada vratimo kulturu na TV ekrane? Zamislite, možda baš zbog tvog potpisa, možda baš zbog vaših 10 potpisa, neki sutradan nečak otkrije lek protiv neke neizlečive bolesti, jer je gledao prilog o našem genetičaru Stojkoviću. Možda dobijemo novog Nobelovca. Ovo je Beograd, koji su odabrali da žive i stvaraju, Andrić i Selimović. Možda upravo zbog nekog od vas, za 15 godina, neki mladi se bude udvarao devojci stihovima Matije Bečkovića. Gospodice, izgledate kao stvar koju sam izgubio. Da nisam možda ja ispao iz vaše torbe. Dođite u ponedeljak, sutra smo na Novom Beogradu i skupljamo potpise. U ponedeljak na naznačenim okolnostima, dođite da promenimo stvari u ovoj zemlji, jer nećemo da pitanje patriotizma bude tetovirana zastava na bicepsu kriminalca s kojom na istoj ovoj ruci, kojom tuču ženu u reality programu. Hoćemo da se zastave divane, da ne budete divane radnike imitacije. Ove zemlje, dok se starlete valjaju u blatu. Hoćemo da slušamo himnu, kada se sportisti vraćaju sa medaljama. Od ponedeljka, neka svako od vas sakupi makar 10 potpisa. Možete se i sada prijaviti na ovoj stranici. Peticije Srbije u pokretu i javite se studentima koji već pola godine rade na ovoj inicijativi. Na ovu pobedu možemo izboriti samo zajedno, kao u pesmi naše himne. Pobedi nam vodi hod Bože!